Sigurno sam zadovoljan i rezultatom i igrom i da je prva evropska utakmica ove sezone tako uspješno okončana i dosta borbenom i kvalitetnom igrom i gledalce, a posebno naše mlade igravke. Pa ide utakmica po utakmica, pripremit ćemo se što bolje i gleda da ih iznenadimo. Uf, kako da ne, presrećna sam, preponosna sam na njih. Drago mi da smo odradili svaki deo zadatka koji smo dobili od trenera. Znači, naš servis i naš blok je funkcionisao i naravno smo ovakvim rezultatom i dobili Kohilu. Mislim da su me devojke prihvatile, kao ja njih, mnogo su to dobre devojčice i nekako utopila sam se sa njima. Mnogo mi je drago da im mogu pružiti energiju, iskustvo i da večeras mogu da im pomognem. Pa hvala na čestitkama, ovo je stvarno mislim da je bila sjajna igra s naše strane pre svega, od početka, od prvog seta do kraja smo kontrolisali mi igru, držali sve elemente, zato je takav i rezultat i stvarno mnogo bolja igra nego tamo. Što se tiče Krasnodara, šta da vam kažem, to ćemo tek da imamo, jeste dobra ekipa, dobra ruska ekipa, ali eto i oni su prvo kolo igrali 3-2 sa Himikom iz Ukrajine, tako da vidjet ćemo, pripremat ćemo i nadamo se najboljem. Prvi meč se igra kod nas. I pozivam sve koji mogu da dođu u Šumice i da nas ima u što većem. 15. novembra. Tako je, 15. novembra.